Dobar dan, dragi slušalci, pozdrav narode. Eto jednog iznenađenja, očekivali ste vratno da ova epizoda kao i druge počnu standardnim introm, odnosno intro pesmom koja nas prati već 20 i nešto epizoda. Međutim, razlog zašto ova epizoda počinje mojim glasom je zato što je specijalna, iz dva razloga. Prvi je kontent, odnosno izvanredna životna priča moje današnje saputnice u ovoj epizodi, a druga jeste upravo to što, da kažemo, ovoj epizodi je kumovalo javljanje moje danas slušateljke nama direktno na Facebook stranicu, te stoga koristim priliku da pozovem sve ljude koji žele da podele svoje izvanredne životne priče da nam se jave i na osnovu tog javljanja mi ćemo nadalje, da kažemo, zajedno doći ne samo do kontenta epizode, odnosno fremovati kako će ta epizoda izgledati, nego i dogovoriti naravno datum javljanja, odnosno datum kada će epizoda biti snimljena i na kraju kada će epizoda biti plasirana. Ovu priliku također koristim da zamolim sve slušalce koji žele da podele ove priče sa svojim dragim ljudima da to učine, pre svega tako što će nas zapratiti na kanalima da se podcast plasira kao što su YouTube, jer naravno YouTube kao i drugi kanal ima svoje sobstvene algoritme i može uticiti na to da vaši prijatelji na društvenim mrežama i na ovim kanalima, odnosno ljudi koji vas prate, imaju neposredan uvid u to što se dešava na našem YouTube kanalu. Stoga, ukoliko želite da učinite uslugu i vama, dragim ljudima, bez da im non stop šaljete klipove podcasta Priče iz dijaspore na YouTubeu ili da šerujete audio fajlove putem drugih, da kažemo, drugih platformi na kojim slušate podcast, zapratite nas jednostavno na YouTubeu i učinit ćete i vama i drugim ljudima uslugu, jer ćete dobijati direktne notifikacije, a i oni kad nas zapratite će dobijati direktne notifikacije kada novi podcast bude publishovan. Toliko od mene za ovo kratko javljanje. Podcast se nastavlja nakon čuvene intro pesme. Hvala vam na slušanju i čujemo se vrlo brzo. Pozdrav! Dobar dan, dragi slušalci, pozdrav narode. Moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su Priče iz dijaspore. Podcast Priče iz dijaspore nas danas premijerno vodi za Indiju, a pre nego što vam predstavim moju današnju gošću, predstavit ću vam ukratko njen dosadašnji životni put. Ona je po zanimanju profesorka engleskog, a danas motivacioni govornik i terapeut posvećen sećanju na prošlo živote. Po zbijanju rata u bivšoj Jugoslaviji radila je kao prevodilac za UNPROFOR u rodnom Vukovaru, a pre 20 godina se seli za Barcelonu, gde osniva nevladinu organizaciju Slav Home. 2016. godine kreće da putuje po svetu, a trenutno se nalazi u Jaipuru u Indiji. A pre nego što sa mojom današnjom gošćom krenemo na duhovno putovanje Indijom, pravo je vreme da je predstavim punim imenom i prezimenom Meri Ilić uživo iz Indije. Meri, dobrodošla na podcast Priče iz dijaspore. Hvala vam i bolje vas našla. Meri, pre nego što se pozabavimo Indijom i tvojim trenutnim aktivnostima, odnosno generalno duhovnim putovanjem po ovoj drevnoj zemlji, da tako nazovemo, hajde na tvoj životni put krenemo od početka. Kako je protekao tvoje odrastanje u tim srećnim vremenima 20. veka u bivšoj Jugoslaviji? Pa početak mora da krenemo da su mi roditelji iz Srbije, da sam ja rođena u Zagrebu, živela u Nišu, na kraju zavolala Vukovar posle rata, uprkos svemu što se tamo dešavalo i čemu sam bila svedok. I iz Vukovara sa dva mala deteta otišla za Španiju kao razvedena. Pošto sam se već u Nišu razvela i stigla sam u Vukovar da bih radila za UNPROFOR, ali sa svoja dva mala deteta. Tako da je priča vrlo neobična. Upravo tako. Kako je izgledalo živjeti u Vukovaru 90. godina? Otprilike kako je to predstavljeno, ja pripadam toj mlađoj generaciji pa se ne sećam najbolje tih dešavanja kao možda onih sa kraja 20. veka, ali kako je izgledalo živjeti i raditi u Vukovaru početkom 90-ih? Da li je u tom trenutku, da kažemo, situacija se menjala iz dana u dan, da jednog dana prosto situacija bila normalna i sledećeg, što bi rekli Amerikanci, all hell broke loose, ili se desilo nešto, ili se pak, da kažemo, u vazduhu osjećala ta trepnja već neko vreme? A nije bilo lako, ja sam stigla upravo po potpisivanju primirja i počela sam da radim za UNPROFOR kao prevodilac i za humanitarnu pomoć i bila sam tamo sa dva deteta. I Srbi nisu verovali u mene, su smatrali kako sam rođena u Zagrebu da verovatno radim za Hrvate. Hrvati su sumnjali da verovatno radim za Srbe, pošto sam živjela u Srbiji. A sve vreme smo pomagali svima, svi su bili u problemima i svima je bila potrebna pomoć. Čak se desilo jednom da je grupa UNPROFOR-a bila zatvorena i se očekivao napad.
I ja sam uprkos tome što su bili zatvoreni svakog dana odlazila da pitam kome šta treba od lekova, ko treba nešto posebno da jede, ko hoće da mu pozovem familiju u inostranstvu. I onda je došla policija na vrata noću, zapretili mi i to baš život moje dece i moj život je bio u pitanju. I pitali me zašto ja odlazim tamo do te kuće kad su oni u izolaciji. Ja sam im rekla prvo da oni mene plaćaju, da ja imam moralnu obavezu da obiđem ako su u izolaciji, a drugo, možda će sutra da moja deca biti u nekoj sličnoj situaciji pomažući nekom drugom narodu i nadam se da će neko njima pomoći u takvoj situaciji. Tako da nije upravo bilo. Tako. Upravo tako, što se možda suditi samo iz tog primjera, verujem da ih je bilo brojnih. Onda krajem 90-ih, početkom 2000-ih se odlučuješ da napustiš Balkan i da odeš za Barcelonu. Zašto baš Barcelonu? Kako dolazi do ove odluke? Pa bilo je to 95. i možda način, razlog zvuči malo smešno i naivno, ali astrološkim putem sam došla do tog grada. Svaki grad ima svoj horoskopski znak i uvek možemo izračunati kako će nam biti u tom gradu. I u tom momentu to je bio jedini grad u kome ću malo manje patiti nego u nekom drugom gradu. Znači, nije bila najbolja solucija, nego je bila manje bolna. Upravo tako. Kako izgleda preseliti se, da kažem, za Španiju tada? To je, moramo pomenuti, vreme pre nekog high speed interneta, odnosno u vremenu kada su kontakti bili malo teže za održavati. Kako je to tada izgledalo, navići se za Španiju i generalno njenu kulturu? Znam da smo mi kao narodi, ja kažem, vama slični, sam sam bio u Španiji više puta, ali kako izgleda zaista živeti tamo i prilagoditi se na život, ja kažemo, jedne španske svakodnevice? Pa Barcelona, koja je glavni grad Katalunje, ima jednu poslovicu na katalonskom koja kaže da je Barcelona mnogo lepa ukoliko je džep pun para. Zaista, ja mislim da to opisuje Barcelonu vrlo dobro. Baš sam bio u Barceloni prošle godine i moram da kažem iz nekog mog ličnog iskustva, ti to možeš da potvrdiš naravno, jeste da u Barceloni zaista ljudi žive nekako potpuno drugačije nego u ostatku Španije. Moj prvi susret za Španiju je recimo bio u Madridu negde 2014-15. godine, kada odlazim na poslovno putovanje, i zaista tamo, kao što sam zamišljao, Španija je zaista bučna, ljudi su bučni, engleski u tom periodu skoro niko nije pričao na ulicama, niti u hotelu, da bi recimo par godina kasnije otišao za Barcelonu, gde sam bio u šoku, sećam se prvo, drugo jutro, sam ustao i otišao do pekare da nešto doručkujem, popim kafu, i u tom trenutku žena me pozdravlja na engleskom, i ja sam posle toga izlazim iz pekare i onda razmišljam, ček, da li je stvarno realno da ovde ljudi pričaju engleski, ali zaista taj mentalitet, ja mislim, drugačija, ti možeš da potvrdiš u odnosu na ostatak Španije. Nekako su smireniji, nisu toliko bučni i zaista s te jezičke strane, pogotovo zbog katalonskog, nekako pričaju više jezika, odnosno pričaju taj engleski sa malo manje jakim akcentom i sa malo više razumevanja. Jeste, drugačiji mentalitet Barcelona i Katalunije u odnosu na druge delove Španije, ali mi smo stigli kao imigranti sa vrlo malo para, i 3 godine smo bili ilegalni. Znači, nije bilo papira, bez obzira što neke zvezde, moje srećne zvezde, su me vodile i dovodile do čudnih rešenja. Znači, u našem životu, kad kažem našem, mom i moja dva deteta, nikad nije bilo nekog normalnog i logičnog rešenja. Znači, bez ikakvih papira, do mene su došli iz tajne policije i ja sam kao ilegalac radila 2 godine za tajnu policiju Barcelone. I na taj način smo preživali. Zaista interesantno. Nećemo ulaziti možda u detalje ukoliko naravno želiš da ih sačuvaš za sebe, ali kako uopšte, nakon da kažemo živiš ilegalno 3 godine, eto, imamo prilike o tome razgovaram, kako se situacija onda odvija? Prosto današnje vreme je to potpuno normalno, tada to nije bilo normalno, neko ko, da kažemo, ilegalno negde ostaje da posle nađe i legalne načine da se zadrži u zemlju koje jeste, ali kako do toga dolazi? Koliko ti to iskustvo s tajnom policijom pomoglo da u suštini i zadržiš tvoj boravak i kasnije kreneš se baviš, pa možemo kažemo, biznisom u Barceloni i Španiji uopšte? Pa nisu mogli da mi pomognu direktno ili onda otkrili da ja radim za njih, a do mene su došli preko Unprofora, pošto postoji na svetskom nivou baza podataka koja se deli između tih organizacija.
Međutim, po tadašnjem zakonu, posle 3 godina ilegalnog boravka, ako možeš da dokažeš da si tu bio i da ništa nisi uradio protiv zakona, dobiješ pravo da pređeš u legalnost. Tako da smo na taj način i došli do papira. Zaista, interesantan početak, a možemo da kažemo napravimo ovde paralelu sa onim što se dešava kasnije. Ti da kažemo dobiješ legalan boravak zajedno sa porodicom, situacija, kažemo, već ste se osamostalili, da kažemo, u Barceloni i život sada može da krene dalje. Kako dolazi do ideje da osnuješ Slav Home i generalno da pređeš u biznis vode i da probaš da napraviš nešto samostalno u Barceloni, ne da se posvetiš, da kažemo, radu u nekim velikim kompanijama ili na nekim drugim radnim mestima? Pa ideje u biznisu, to je nešto što je u meni odavno i što je bilo i u Nišu. Ja sam vodila salon za kozmetiku i za pasivnu gimnastiku još tada u ono vreme pre rata. Tako da je posle rat sve to stopirao. A slovenski dom je nastao iz bola. I iz bola izgubljenog identiteta, iz patnje što sam prvu godinu negirala moje slovensko poreklo i mrzela sam Jugoslaviju, smatrajući da je ona kriva što smo došli u takvu situaciju. Posle sam sledeće godine mrzela Španiju i Špance, nas nisu prihvatali i našla sam se na onoj ničijoj zemlji, da više nisam ni iz Jugoslavije, koja više nije postojala, a nisam ni deo Španije, koja me nije prihvatala. I onda iz tog bola je došlo do stvaranja udruženja koje bi pomoglo svima koji ne znaju gde su. Prvenstveno organizovano za ljude iz slovenskih zemalja, međutim vrlo brzo su počeli da dolaze iz zemalja koje nisu imale svoje udruženja, kao što su Turska, Armenija, Gruzija. Odjedno smo postali ambasadori kulture i svi koji nisu bili iz jakih zemalja, da kažem, iz zemalja sa mnogo imigracije, počeli su da dolaze u to udruženje. Koliko na početku je postojao odziv? Da li je to bilo, kažemo, neke strepnje od ljudi koji su tu dolazili, jednostavno su sa podozrenjem gledali na ideju, i koliko se brzo raširila sama ideja? Koliko, ja kažem, ti je brzo došlo do onog klik momenta kada si znala ova stvar postaje zaista velika? Pa, postalo je odjednom veliko, pošto smo organizovali se u julu mesecu 2007. a za doček nove godine smo pravili doček srpske, pravoslavne. Smo hteli da bude nešto drugačije nego isti dan kad svi slave. I portir zgrade u kojoj smo bili nam je rekao da moramo da pazimo, da tu ljudi nisu navikli da se pravi buka, da se ljudi ne druže, osim zdravo, zdravo ispred lifta. I ja sam obišla sve komšije i pozvala ih na doček i rekla im da je to druga nova godina, da mi svi Sloveni slavimo prvu, ali isto slavimo i drugu, jer svi poštujemo sve praznike i da bih voljela da budu prisutni. Obavestili smo oko 30 ljudi koji su znali da postoji slovenski dom, međutim, kad je počela proslava, svi su donosili po nešto, gdje je takav bio dogovor. Od 30 ljudi došlo je 150 i sve komšije, osim jedne komšike koja je bila nepokretna, 5 spratova sa po 4 stana i svakog stana je neko došao. Tako da je to bio bum. A još veće iznenađenje kad su pred ponoć zakucali na vrata iz televizije TV Barcelona da naprave uživo emisiju o proslavi kultura. Svi su nas smatrali ambasadom kultura. Tako da je od tada krenulo neverovatnom brzinom, finansijski nije krenulo, ali u aktivnostima, u druženju između ljudi, u stvaranju međunarodnih festivala, izložbi, u spajanju kultura, u pomaganju oko dobijanja papira, izuzetno smo bili aktivni sve do 2016. kad sam napustila Barcelonu. Samo bi te vratio prema što se pozabavimo 2016. koja je ključna za tvoj dalji, da kažemo, i profesionalni i lični razvoj. U tom trenutku 2007. Da kažemo, Slav Home kreće se, razvija samo na gore. Kojim si se tačno projektima bavila u okviru Slav Home, odnosno generalno zajedno sa svojim, da kažemo, članicama, odnosno članovima udruženja? Na koji bi projekat možda bi, da kažemo, izdvojila kao veoma značajan i interesantan? Možda neki ljude koji dan danas gledaju da pokrenu nešto slično u svojim zajednicama gde nema mnogo našeg sveta, da tako kažem. Pa imali smo besplatne savete kako doći do papira, a zatim je advokata koji je katalonac i koji je davao 30% popusta za naše članove da bi im napravio papire.
A posle toga smo takođe radili mnogo na traženju poslova, na traženju stanova. Nije moglo uvek da se pomogne svakom, ali smo makar napravili mrežu kontakta i ljudi su se pomagali između njih. I dosta je akcenta bilo na kulturnim dešavanjima. Jer u stvari odbacivanje, odbijanje druge kulture je zato što je ne poznajemo. Odbijanje migranata je zato što ljudi imaju strah šta ti migranti donose. Ali upoznajući njihovu kulturu, njihove običaje, njihovu hranu, dolazi do toga da počneš da prihvataš i te ljude. Tako da smo puno kulturnih dešavanja imali, od festivala folklora do koncerta muzike, do druženja, do rasprava na različite teme. Baš je bilo veliki raspon u aktivnostima. Dolazi 2016. godine. Kao što smo pomenuli, tada krećeš da putuješ po svetu. Kako dolazi do tog klik momenta i kako se sređuješ na današnje aktivnosti kojima se baviš, odnosno kreneš se baviš tim prošlim životim? Pa ja sam odavno želela da putujem. Kad su me sa 6 godina pitali čime ću da se bavim, ja sam samo rekla ja ću učiti ljude da budu srećni širom sveta. A nisam uopšte razumela šta to znači. I znači, usput sam završila za profesora engleskog, završila sam za life i professional coach, puno sam imala kurseva iz psihologije, puno iz socijalnih aktivnosti, ali da nikad nisam razumela kuda sve to vodi. E, toliko je to bilo različito kao neka lepeza sa različitim delovima da mi nije bilo jasno da će tu stvari sve biti jedan deo iste stvari. I kad smo krenuli sa tim slovenskim domom, to je bilo u ogromnom stanu u kome smo vršili reformu. I ja sam već i ranije imala te, da kažem, susrete koje nisu iz ove dimenzije, ali sam ih uporno negirala, dok jednog dana moj stari sin nije ušao i rekao: mama, da li ti znaš zašto ovaj stan nije imao 20 godina nikoga? Jer to je bio napušten stan u ruševinama, ogroman stan od 360 kvadrata koji smo mi po veoma niskoj ceni preuzeli da reformiramo, ali nam nije bilo jasno zašto 20 godina niko nije uzeo taj stan. Pa kažem: ne znam sine, si ti saznao? Kaže: da, komšika sa donjeg sprata mi je rekla da tu ima duhova, da je bilo ubistvo pre 20 godina, ali da od kako smo mi u stanu, njoj dolaze ti duhovi, pošto kad god ti uđeš u kuću, oni izađu iz kuće. To je meni bilo smešno, ja sam pitala: pa dobro, kako ona to zna? Pa kaže: ona je prijatelj sa gazdom koji je tražio da mu neko potvrdi zašto nema nikog u tom stanu, zašto ne može da ga izda, i potvrdili su mu da je to zbog duhova, ali da ako spusti cenu, doći će osoba koja nije iz Španije, žena koja ima mogućnost da komunicira sa njima. I dalje je to meni bilo smešno, međutim počela sam sve više da osjećam njihovo prisustvo i da primam misli. I u jednom momentu je došlo do toga da shvatim da je tu došlo slučajno do ubistva, da niko nikog nije hteo da ubije, ali je došlo tako. Nesrećnim slučajem koji se drugčije posle predstavio javnosti. I posle mesec dana duhovi su otišli, nisu više bili prisutni, međutim u meni je stalno bila ideja da trebam nešto da naučim o svemu tome i da počnem da učim o prošlim životima. I tako sam počela, od Briana Weissa, i to je tinjalo u meni, postajalo sve jače, i za početak je bilo kao razono da s prijateljima, da bi 2015. mlađi sin koji je bio u Hamburgu zbog svoje karijere rekao: mama, ne želim više da živim da bih radio. Hoću da živim, da radim koliko je dovoljno da živim i da putujem. I mi smo krenuli. Prvi krug oko sveta je bio sa njim. U meni je bila neka misao da su potrebna 3 kruga, nikad nisam razumela zašto, ali kasnije mi se objasnilo da su bila 3 karmička kruga. Drugi krug sam odradila sama i treći sam fizički bila sama, ali u srcu sam već bila zaljubljena u čoveka koga sam upoznala u Indiji, prva zemlja na mom trećem krugu. Tako da kad sam završila treći krug, bilo je logično da ili prekinemo, ili da me on nađe gde sam, ili da se vratim. I dogovor je bio da se vratim u Indiju. I tako sam tu gde jesam od januara, znači posle 4 godine putovanja. Zaista, zaista interesantno. Probutovao si razne zemlje sveta. Nećemo se mnogo osvrtati na neke, čisto da damo priliku nekim drugim predstavnicima naše dijaspore da o njima pričaju. Ali hajde sada da se osvrnemo na Indiju. Indija je zaista jedna magična zemlja, puna kultura i ostalo. Kako izgleda raditi i živjeti u Indiji? Koliko imaš vremena generalno da putuješ Indijom? Osvrnut ćemo se na period pre ovog lockdowna koji je tamo, ali možeš naravno i njega da pomeneš kako izgleda živjeti u lockdownu zajedno sa preko milijardu drugih ljudi.
Pa preizolacije je bilo mnogo lakše. I, u stvari, preizolacije je bilo moguće, sada nije moguće da se putuje. Tako da jesam obišla. Obišla sam Goa, obišla sam Delhi, Taj Mahal, obišla sam Rajasthan, je ovaj deo Indije koji je pustinski, i obišla sam dosta gradova, onih starih gradova, baš onako kako je Indija bila pre. I to je najlepši deo. Tako da je u planu da se registruje turistička agencija, za početak će biti domaći turizam, a kasnije će se primati strani turisti, jer kad tad i ovo mora da se završi. Kako kažu, i dobro i loše u jednom momentu prođe. A kako se živi u izolaciji? Ha, zavisi ko se kako snađe. Ako rešiš da trebaš da samo patiš i razmišljaš kako si zatvoren, onda je teško. Ako rešiš da ti je to vreme da možeš da razmisliš, da planiraš, da nešto novo naučiš, da radiš na sebi, na svom zdravlju, onda dani brzo prolaze. Ja sam izabrala ovaj drugi put. Da trebam biti spremna da onog momenta kad se otvore granica i kad možemo izaći iz stana, znači ne samo granice države, nego i granice naših ulica, da moram biti spremna. Ali ne prekidam da radim, pošto radim dosta online, ljudi se javljaju, ovo što ja radim to je u stvari razmena energije, tako da sve radim preko WhatsApp poziva. I dalje sam upravo tako sa tvojim svetom kao i sada sa vama. Upravo tako, zahvaljujući internetu, mnogi ti poslovi mogu se odraditi danas i preko interneta, kao i tvoje između ostalog. Da li imaš kontakta sa našom zajednicom u Indiji? Koliko uopšte ima naših ljudi u Indiji? Ima nas vrlo malo i uspjela sam da uspostavim kontakt s ambasadom, ali ono što sam razumela da je ambasador već pri kraju svog mandata, tako da ne mogu nešto mnogo da učine. Tako da sad čekam da se promeni. U Džajpuru ne znam nikoga, izgleda da nema nikoga osim mene ovde. Više ih i u Deliju i u Mumbai. Tako da isto čekam kraj izolacije da bih opet stupila u kontakt sa ljudima. Trenutno sam jedini ambasador ovde u Džajpuru. Naših krajeva. Upravo tako, upravo tako. Meri, polako prilazimo kraju epizode. Pozabavili smo se zaista jednom interesantnom životnom pričom koju si imala podelić s nama, ali hajde sada da pogledamo uzroke i posledice, da kažem, svojih odluka. Počuš si od onog prvog pitanja standardno koje predstavljamo svim gostima na podcastu. A to je, zašto si otišla iz Srbije i šta je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Pa ključni motiv je bio rat, ono što sam videla u Vukovaru, da brzog rešenja neće biti, i želja da pružim deci neke druge mogućnosti. Šta će oni od toga izabrati? Ja nisam mogla da utičem, ali roditeljima je obaveza da daju mogućnosti deci. Tako da je to bio onaj osnovni razlog koji me pokrenuo. Upravo tako. A hajde sada zavirimo u budućnost. Trenutno si u Indiji, ali kako sebe vidiš u budućnosti? Da li sebe vidiš na našim prostorima i na koji način? Pa kad živiš u 66 zemalja, pošto ja nisam bila turist, ja sam u svakoj zemlji živela od nedelju dana do 5 meseci. I živela sam onako kako žive lokalni ljudi. Znači uvek idem da jedem gde oni jedu, idem njihovim lokalnim transportom. Nikad se ne ponašam kao turista, nego sam bila putnica i uvek sam to govorila. Ja sam putnik i ja nisam turist. Onda shvatiš da su sve zemlje na neki način tvoje zemlje, da su sve kulture tvoje kulture i da nije važno gde živiš, nego kako živiš i kakvu komunikaciju imaš sa ljudima. Trenutno je Indija moja zemlja, trenutno je u Indiji moje srce, ali srce je toliko veliko da je u njemu i dalje sve one zemlje koje su bile Jugoslavija. Ja i dan danas ne mogu da kažem da sam samo iz Srbije ili samo iz Hrvatske. I dan danas kad kažu ja sam Makedonac, ja sam Crnogorac, sećam se u Barceloni kad su došli Bogostanci u slovenski dom i rekli mi, sestro, mi smo braća i sestre, nema veze što Jugoslavija više ne postoji. Tako da vidim sebe i u tim zemljama, u našim zemljama, ali ne da živim i da ponovo da se usidrim. Dolazit ću stalno, u kontaktu sam sa mnogim ljudima, radim sa mnogim ljudima i nadam se da ću moći da predstavim moju knjigu koju pišem o ovom putovanju i takođe moje radionice. Znači, nikad neće biti van mog srca, ali da li će Indija biti večito ili će ponovo naići neka druga zemlja, to vidjet ćemo, život piše romane.
Upravo tako, ostavit ćemo tvoje kontakt podatke u show notesu ispod kada podcast bude okačen, tako da ljudi mogu da se jave i ako ništa razmene ideje i mišljenja sa tobom, a kada knjiga bude objavljena što da ne, promovisat ćemo isto na Facebook stranici, tako da ljudi mogu da poruče i upoznaju se sa lepotama Indije neposredno, a ne samo na kažemo ovom kratkom prilikom da steknu neki insight o tome kako ljudi žive i rade u Indiji. Pa jeste, Indija je magična, mogu vam reći. I ja sam 11 godina bila sama posle jednog emotivnog rastanka u Barceloni i te sam noći, tog sam dana bila u Taj Mahalu, gledala mauzolej, osjećala energiju ljubavi i razmišljala koliko je ljubav mnogo jača od života i postoji i posle smrti, ali da u stvari trebamo da živimo ljubav dok smo živi. Jer taj mauzolej samo stvar koju ljudi obilaze, a ljubav je trebalo živeti dok su bili njih dvoje živi. I onda iz Taj Mahala stižem u Džajpur, silazim na železničku stanicu i srećem mladića čija energija mi daje mir i sigurnost i evo s njim sam godinu i po dana. Tako da. Zaista, eto, kako život stvara, kako nas momenti nauče da ponovo cenimo život, tako bih to samorizovao, da tako kažem. Baš tako. Za sam kraj, Mary, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore. Nadam se da su ljudi imali zaista steknu jedan insight o tome kako se živi i radi ne samo u Indiji, nego i u ostatku sveta i kako u suštini neki događaji koji da kažemo možda za neke nisu krucijalni, u suštini nas odrede i daju nam mogućnost da kažemo dalje spoznamo smisao života i upoznamo sami sebe. Jeste, uvek je spoznaja samog sebe šta god nam se dešava. Upravo tako. Meri, hvala ti puno. Nadam se da si ti uživala i sigurno sam će slušalci zaista velike pouke izvući iz ovoga i imati prilike da se upoznaju tvoj rad neposredno kroz možda direktan kontakt s tobom ili kada knjiga bude objavljena kroz tvoje priče direktno iz Indije i ostatka sveta. Hvala vama na pozivu i stvarno je bilo zadovoljstvo učestovati. Hvala puno i pozdrav ljudi, pozdrav od Meri i Gavrila. Pozdrav.